Na član 5. amandman je podneo narodni poslanik Zoran Živković. Vlada i Odbor za kontrolu službi bezbednosti nisu prihvatili amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Reč ima poslanik Zoran Živković. Hvala. Amandman nema veze sa suštinom ovih izmena zakona, to smo se već... Izvolite samo. Dogovorili da ovaj zakon inače ne valja i da ove izmene ne valjaju, tako da je opšti stav da treba promeniti ceo zakon. Da podsjetim, zakon je donet 2002. godine. Tada je verovatno bio po ustavu, pošto je neustavni proglašen po ustavu koji je usvojen nakon donošenja zakona. I Ustavnom sudu je trebalo puno vremena da shvati tu neustavnost. I aktualnoj vladi je trebalo puno vremena da promeni jedan ili dva člana zakona po naređenju Ustavnog suda. I naravno, da ponovim još jednom, amandman koji sam ja podneo nema veze sa suštinom ovog zakona, nego ima veze sa primenom zakona, a inače s jednom lošom praksom koja je uvedena očigledno ne tako davno, a to je da imamo jednu nejasnu formulaciju od kad nam važe zakone. Predlog je da formulacija glasi da ovaj zakon stupa na snagu danom objavljivanja u službenom glasniku. Moguće je da postoji neko ekspertsko pravno mišljenje o tome šta to tačno znači, a mislim da najveći deo građana Srbije ne zna šta bi ova formulacija značila. Da li to znači ako danas usvojimo zakon i ako se danas objavi u službenom glasniku da on važi od danas, i ako važi od danas, onda je pitanje od koliko sati važi. Da li već sad važi iako nije usvojen ili će važiti u trenutku kad bude objavljen, odnosno odštampan službeni glasnik, a onda mi kao ni poslanici, a kamo li građani, ne znamo u kom trenutku se štampa službeni glasnik. Zato ja nudim jednu formulaciju koja je naravno i ovo isto poznata, nisam ja izmislio, a to je da zakon važi narednog dana od dana objavljivanja u službenom glasniku, uz apsolutno nejasno meni bar zašto se ne primenjuje ustavna odredba. Vreme ste potrošili, trošite 5 minuta. Da. Dobro. Zašto se ne primenjuje član 196 stav 4, ako se ne varam, Ustava, gde piše da zakoni počinju da zakoni stupaju na snagu, odnosno počinju da važe najmanje 8. dana od dana objavljivanja u službenom glasniku. U ovom slučaju je situacija takva zato što je predlagač probio rok koji je dobio od Ustavnog suda iz ne znam kojih razloga, da li iz razloga da ne bude sednica u četvrtak pa da nema poslaničkih pitanja ili iz nekih drugih razloga. Generalno, 6 meseci je bio dovoljno veliki rok da se te naređene izmene ovog zakona promene i da mi usvojimo ovaj zakon kao i sve druge zakone u jednoj proceduri koja nije hitna i koja ne zahteva da zakon stupa na snagu odmah, odnosno na dan donošenja. Mislim da je formulacija koju sam predložio apsolutno prihvatljiva, ne zadire u suštinu primene ovog zakona, možda da počne da se primenjuje u istom trenutku kao i kad bi se zadržala ona formulacija koju je predlagač podneo, s tim što bi u ovom slučaju usvajanja ovoga što ja predlažem to bilo jasnije, i mislim da bi bila dobra praksa da se i dalje na taj način formuliše početak trajanja zakona. Generalno, ova oblast je svuda u svetu rešena na ivici noža, nigde na svetu ne postoji apsolutna demokratska javna kontrola službi bezbednosti, da ne ulazimo sad u priču o Disneylandima i Hollywoodima i nekim drugim lepim mestima. Kontrola službi bezbednosti zavisi od toga kako izvršna vlast želi da upotrebljava te službe. To je bilo, to jeste danas tako i to nema nikakve sumnje. Znači, na savesti izvršne vlasti je uvek bilo da li će da koristi na ustavan i zakonit način službe bezbednosti ili će da vrši njihovu zloupotrebu. Svaka zloupotreba se naravno vraća, jer nijedna vlast nije večna. Hvala vam.